Šok, veliki šef je organizovao igru za sve zadrugare u Imaginarijumu. Za to vreme Miloš Bojanić i Lazar Čolić Zola su se izdvojili kako bi porazgovarali o svemu. Mnogi gledalci je šokirao Milošev stav, on je ubiđivo Zolu da mu sve to ne treba u životu. Jel si ti normalan, pa ti kravu da nagu, pa da ti rodi dete, jesi ti lud, bre, savjetovao je Miloš Zolu. Ono psihički nije okej, rekao je Zola. Ej, pratim te, ja znam, ja je već 3 godine, 4, mani to ono stalno, istu priču priča, kaže Bojanić.